Ja sam Viktorija Ćosić. U ovoj epizodi Tragači uspomena gost mi je Amar Ćorović, mladi glumac koji mnogo obećava. Gledajte nas. Dobro nam došao. Bolje vas našao. Hvala na ovakoj najavi. Pa to tako, da ti kažem. Ali nekako tebi je, stvarno neverovatno su se stvari pakovale. Čini mi se da se tebi glumačko nebo otvorilo onog trenutka kad još uvek nisi znao da ćeš biti glumac. Pa da, ne da nisam znao, nego čak nisam ni, moram da priznam, ni razmišljao, ni zamišljao tako i nisam razmišljao o tome uopšte. Zapravo ja sam rođen u Novom Pazaru, tamo sam završio osnovnu i srednju školu i tamo sam upisao prava. I počeo sam studiram i onda smo u tom trenutku počeli da radimo tu Beton mahalu sa Banetom Trifunovićem i posle toga kad je izašla premijera, onda smo počeli se spremamo za prijemni i onda je tako krenulo sve redom. I od Beton mahala je krenula ljubav. A jesi se pre toga amaterski bavio glumom ili je to... Pa jesam, amaterski sam se bavio. U srednjoj školi smo imali neku dramsku grupu koja se zvala Joj, evo ih ovi i tako smo počeli da pravimo neke predstave. Radili smo na nekom festivalu Stvaralaštvo mladih u Novom Pazaru. To je neko kao takmičenje srednjih škola. I onda smo radili neke predstave, to nije bilo ništa ozbiljno, to je bilo nešto na nivou grada i tako dalje. Više smo mi između sebe da bismo... Igrali se. Igrali se, da. Van nastavne aktivnosti, da pobegnemo od škole. I tako je krenulo zapravo, ali moram da priznam da posle ni u jednom trenutku nisam razmišljao da će to krenuti kao u tom smeru, nego... Da, sve si mislio da ćeš biti ozbiljni pravnik. Da, sve sam se nadao da ću biti neki advokat, imam svoju kancelariju, ozbiljna primanja i tako dalje. A ovako si ostalo da celog života se igraš. Da. Sad mogu da se igram advokata. Tako je. Recimo, Beton mahala se bavi temom Novog Pazara i bavi se temom, nekako tebe to zadese, te ljubavne teme. Ali čini mi se da predstava nije imala pravu formu kada je počela, nekako se pravila sama od sebe. Ona je sama rasla. Da, mi smo, to je nas osmora mladih iz Novog Pazara počelo da radi i sa Banetom Trifunovićem i sa Rifatom Rifatovićem iz Novog Pazara smo počeli da pravimo to. To je zapravo trebalo da bude kao neka radionica glume koja je trebala da traje 5 dana i mi smo počeli da radimo tekst Biljane Srbljanović Porodične priče. I onda smo posle 3. ili 4. dana, posle neke probe, otišli na ručak i svako je krenuo da priča odjednom neke svoje priče o Novom Pazaru. I Banetu je to bilo zanimljivo. I onda je sutradan došao i rekao, ljudi, ili biste vi da pravimo predstavu o Novom Pazaru? I kao, ajde, što da ne? I onda smo mi krenuli da pričamo te naše priče. I to je tako izgledalo. Mi bismo tokom tih radnih dana sa Rifatom radili neke improvizacije. Onda je Bane došao vikendom da vidi šta smo mi to napravili. Tako smo sklapali priču za pričom. I na kraju smo napravili predstavu od toga, pa jeste, to je predstava koja je pravljena u gradu i o gradu u kome mi smo živjeli u tom trenutku i u kome smo rasli, završavali škole i tako dalje. I evo sad smo igrali posle 7 godina prvi put u Novom Pazaru. I moram da priznam da više nisam uopšte siguran ili to predstava o Novom Pazaru ili o svim ostalim gradovima u kojima smo igrali. O svim gradovima u Srbiji, da. Da, mi smo igrali skoro 80 puta, 15 puta smo igrali u Zvezdara teatru, igrali smo po celoj bivšoj Jugoslaviji, i Makedonija, i Crna Gora, i Hrvatska, i Bosna, i nekako gde god smo igrali, uvek je bila ista emocija, uvek su bile iste reakcije, tako da uopšte više nisam siguran da je to predstava samo o Novom Pazaru. Jesu tu neke naše interne fore i, da kažem, neka mesta koja mi pominjem su interna i lokalna, ali nekako se svi nakače na tu predstavu. Nekako se svi prepoznaju. Da, prepoznaju se i ljudima nije ušto sve jedno što im 7 ili 8 mladih ljudi govori istinu. Govori istinu, da. Ispuca im istinu u lice u tih 70-80 minuta i nekako im ušte nije sve jedno, moram da priznam. Da. Pročitala sam da je bilo različitih reakcija, da su se ljudi i ljutili zbog te predstave. Pa jesu, da. Verovatno su se u Novom Pazaru negde prepoznavali. Možda te konkretne situacije su se prepoznavali. Pa ono, otprilike, ovi pričaju o meni. Pa jesu, da. Neki su i uvredili, nekima nije bilo jasno baš tačno o čemu mi pričamo. Neki su nas posle toga nazvali i anti-islamskom predstavom i predstavom koja govori protiv Novog Pazara i tako dalje. Tako da, čini mi se da tek sad, 7 godina posle toga, uopšte ne mogu i dalje da shvatim šta su ti ljudi videli u toj predstavi. I zbog čega su osetili tu ugroženost u stvari? Da, nikog mi nismo javno prozivali, nego su se oni sami osetili prozvanim u tom nekom trenutku. Tako da, eto, opet vam kažem, i danas sam
pričao sa tim ljudima koji su i gledali tu predstavu pre 7 godina i sad su gledali obnovljenu predstavu i neki koji su prvi put sad gledali. I dalje nikom nije jasno šta je to tačno njih uvredilo, povredilo i tako dalje, ali eto sad najvažnije je da se predstava obnovila i da mi to opet ćemo igrati, verovatno. Pa neverovatno je potpuno, mislim, skoro amaterska, da kažemo, skoro amaterska predstava imala 80 igranja, to mnogo ozbiljnije predstave nam dožive i naravno sad očekujemo ponovo igranje u Beogradu i rado ćemo, pa, nadamo se, da, rado ćemo u tome uživati. Da, pa tu je, nažalost, mi smo igrali to redovno u Zvezdara teatru, barem jednom mesečno smo igrali na njihovoj novoj sceni, ali onda je usledila korona, onda su pozorišta bila skroz zatvorena, onda je Zvezdara otvorila samo veliku scenu Bata Stojković, to je bilo ogromno za našu predstavu. Tako da, eto, nadamo se kad se vrati nova scena u Zvezdara teatru, kad se ponovo otvori, da ćemo moći da gostujemo dalje. Vraćate se i vi. Da. I ti si posle toga otišao na akademiju, upisao se, i onda ono što se ne dešava skoro nikome, a tebi se desi da ti u trećoj godini dobiješ ulogu u velikoj predstavi Osama Kasaba u Njujorku. Koliko sam pročitala, morao si da tražiš neku posebnu dozvolu da bi igrao. Pa da, ja sam zapravo, mi smo upisali te godine, moj kolega Nedim Nezirović, koji takođe igrao Beton Mahali sa mnom, i ja smo upisali FDU na klasi profesora Dragana Petrovića Peleta, a moja drugarica Ema, koja igra takođe sa nama, je upisala na Akademiju Novom Sadu na klasi profesora Borisa Isakovića. I ja sam, kad sam završio prvu godinu, tad sam dobio prvi poziv, Egon Savin je radio predstavu pod državljenjem u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. I tad sam trebao da, odnosno tad sam imao prvu ulogu, tako profesionalnu. I zapravo tek tad sam prvi put morao da tražim dozvolu. Aha, a posle ovo je bilo već odobreno. Da, ovo je nekako, ovo smo bili Iva, Jovan i ja zajedno, koji su sa mnom na klasi. I onda nekako profesor je bio već u fazonu trećaste godina, već je to nekako lakše, svi ste zajedno i onda nam je to lako dopustio. A za ovo pre nekako sam se provukao i to mi je dozvolio. Nekako si se provukao. I veliki uspeh zaista predstave Osama Kasaba u Njujorku i zaista izaziva veliku reakciju publike. Zaista svi kažu da to ne ostaju ravnodušni. Velika je čast nalaziti u takvom projektu i onda se tebi desi da u bifeu pozorišta dobiješ podelu za žigosane u reketu. Pa zaista kažem, tebi se glumačko nebo otvara. Ne, jeste, stvarno jeste. Baš sam imao sreću da radim i sa nekim divnim ljudima i da radim neke dobre projekte. Nekako išlo sve redom, sve svojim tokom išlo. Kad bi završio jedan projekat, onda bi krenuo drugi. Odmah bi drugi se. Da, nisam imao problema da mi se prepliču jedan i drugi, pa da moram da biram nešto između. Da, na premijeri Osame, tu je bio i Dragan Bjelogrlić, između ostalih, i on je pozvao nas na casting. Odradili smo i onda smo i Iva i Jovan i ja dobili uloge. I Mijona Marković sa moje klase, i Mina Softić, i Mija Jovanović kasnije. I tako da i tu bilo divno, tu je bila dobra ekipa, svi smo bili mladi, dosta smo se dobro znali i družili i baš je bilo uživanje da radi. Kakav ti je osjećaj taj, mislim, mlad si, još uvek si mlad, nisi samo tad kad si to počeo da igraš bio mlad. I tako si nekako, znači prvo neplanirano ušao u svet glume, onda si nekako se spakovao, kako bih rekla, u A klasu odmah. Kakav je osjećaj to? Jesi imao tremu, jesi imao problem, jesi osjećao ili ti je to bio podstrek i onako vetar u leđa od kolega koji su već... Pa mislim da tu uvek ima i jednog i drugog. Nekako ušte nije sve jedno. Kad dođete, ja sećam prve te probe u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, nekako sve je bilo veliko u tom trenutku. Jugoslovensko dramsko i profesor Egon Savin, koji u tom trenutku ima uporedo klasu sa mojim profesorom, on na režiji pozorišta i mi smo sa njegovim studentima radili te neke vežbe na fakultetu i podela je ogromna i Anita Mančić i Boris Isaković i Nenad Jezdić i sad više da ne nabrajam, da zaboravit ću nekoga. I sećam se da kad su počeli, recimo, kad sam tek počeo sa tim probama, imao sam ozbiljan stres i ozbiljnu tremu sam imao i recimo kad bi mi stiglo obaveštenje da sutradan imam probu, ja bih povraćao uveče, i dan pred probu i tako par minuta pred probu, stalno sam imao povraćanje. I to je trajalo dosta dugo. Baš mi je trebalo vremena da se nekako oslobodim i se rasteretim svega toga. Odgovornosti i takvog osjećaja da moraš da odgovoriš zadatku. Da, nekako ogroman zalogaj, a i nekako ogromna ekipa i sve je nekako veliko. A ti si tek student, došao si tu, ne znaš ni gde si, ni šta si, još uvijek se nisi pronašao, a radiš takve stvari. I
Tako, to je krenulo, ali to što kažete, nekako u takvoj ekipi s takvim ljudima je stvarno velika čast. Igrati, deliti scenu i sediti u bifeu i tako dalje. Tako da je stvarno bilo, baš sam nekako imao sreću sa te strane. Da, nekako te gledate. Nekako. Da. Nek potraje. Nek potraje. Pa da, mislim da zaslužuješ to. Hvala. Pored pozorišta, sad smo sve se dotakli pozorišta, različite serije, žigao sam i u reketu, ali igrao si u seriji Branilac, igrao si u seriji Složna braća. Da. I tu se nekako, i tu ti se našlo mesto. Pa jeste, da. Nekako usled te korone i svega toga nekako pozorište je zastalo. A ja sam imao sreću stvarno da sam dosta igrao u pozorištu i dešavalo mi se da mesečno imam i po 15 ili 17 igranja, recimo. Tako da mi je to bilo super. I onda je nastala korona, zatvorili su pozorište i to je stvarno bio veliki problem. Nekako prvo nismo se viđali mi međusobno, drugo kad toliko radite pa onda usledi pauza, nekako i to je sad dodatni problem. Ali eto, imali smo sreću što je nekako ta snimanja su nešto se i dešavalo. Ja sam radio i to, radio sam i Pevačicu seriju i taj Branilac i Složnu braću. I pogotovo ta Složna braća, nekako naišli su mi u super trenutku sa super ekipom. Tako da, eto sad nešto se pominje, ćemo raditi i nastavak toga. Tako da me to stvarno posebno raduje. To mi je bilo baš uživanje da radim. Mislim da je ta produkcija ETM je napravila ozbiljno dobre uslove i baš je bilo uživanje da radimo u tim uslovima. Tara je naše more, jezera Perućac i Zaovine. Reka Drina i Tara su raskošni darovi prirode Srbije. Krenite u osvajanje najlepše planine i dva bisera u Cepterovom lancu luksuznih hotela. Hotel Drina, Bajna Bašta i Vila Drina, Perućac. Jednostavno svetski. Da izađemo sad malo iz glume, da odemo u Novi Pazar. Ti uvek govoriš i ističeš to da si iz Novog Pazara i da Novi Pazar jako voliš. Evo, ja nikada nogom nisam kročila u Novi Pazar i imam jaku želju da odem u Novi Pazar. E sad tebe pitam šta ja da vidim u Novom Pazaru? Eto, dobro, došli ste nam. Pa dobro, nisu to samo mantije i ćevapi, farmerice i tako dalje. Naravno, zato i pitam Pazarca. Da. Farmerke. Farmerke, da, naravno. Zato sam, dosta mojih kolega je bilo već god mene i stalno zovem nekog da dođe. Pa prvo mislim da je to što mi nekako, prvo mi sami to ne stavljamo u prvi plan, nekako bismo trebali stavljamo u prvi plan, to su ti kulturno-istorijski spomenici. Imamo i Đurđeve stupove i Sopoćane i crkvu Svetog Petra i Pavla, koji su najstariji spomenici kulture na tim prostorima, ali naravno i džamije i cela ta okolina i cela sredina u kojoj se Novi Pazar nalazi je divna. Tako da, pogotovo leti, nekako koliko god nam smetaju ti gastarbajteri koji dođu sa strane, nekako prija jer je grad stvarno živ. Donesu, da. Grad živi, podignu atmosferu. Da, grad baš živi, leti, bude previše ljudi, to šetalište u centru grada bude prepuno, svi ti kafići budu prepuni. I nekako to ti malo prija, nekako ti prija da, recimo baš ove i prošle godine kad sam išao tokom leta, prijalo mi je da vidim to jer nekako ono bila je korona, nismo se viđali međusobno i onda odeš dole i vidiš ono stotine i hiljade ljudi koji šetaju. Život u punom jeku. Da, u punom jeku, nikad ne prestaje. I to je nekako svima uzbudljivo kad dođu. Ljudi su stvarno uvek kad dođu u fazonu kao kako su ovi ljudi, koliko ovdje ima ljudi. Koliko ljudi živi u Novom Pazaru. Da. Tako da mislim da stvarno imam dosta stvari da se vidi, mislim da su ljudi jako gostoprimljivi, mislim da stvarno žive neki posebni ljudi dole. Ali mi je žao što smo, naš, konstantno smo u medijima predstavlja se neka loša slika o nama i konstantno kad god se desi neki problem koji se dešava, mislim šta god se desi, ne znam, to ubistvo ili je silovanje ili ovo ono čega ima, nažalost, u svim ostalim gradovima.
Nekako smo mi uvek prvi na udaru, nekako se uvek prvo Novi Pazar vidi. E, jeste vidi. Čuli u Novom Pazaru se desilo. I ti sportski događaji na kojima se stalno dešavaju neke uvrede međusobne, nekako uvek je Novi Pazar prvi. Tako da mi je žao uvek kad čitam takve stvari, jer to baš nije tako. Da, pa naravno tako da nije tako, zato te svi... i pitam. Da. Znam da dobrodošli nije tako. Dobrodošli ste i voleo bi samo da budete ja moj gost. Ja sa velikom radošću, čim nam se prolepša vreme i budu uslovi da može da se putuje, sa velikom radošću. Reci mi, šta je pazarski autentični provod? Provod? Uh-huh. Šta je to što je merak u Pazaru? Pa znate kako, mislim da toga baš nešto i nema, ne znam u stvari, možda grešim, ali... Moj provod u poslednje vreme u Pazaru je da sednem sa par svojih prijatelja, sednem u neku kafanu gde nema previše ljudi i ili gledamo neki fudbal ili tako uz muziku. Mada moram da priznam, u poslednje vreme, poslednje par godina kad idem dole, u blizini ovog Pazara, to je na jezeru Gazivode, ja imam neku vikendicu staru na tom jezeru i splav neki na jezeru i onda sve češće i češće bežim tamo. To mi nekako prija priroda i jezero i tako da je to za mene provod u Novom Pazaru, ništa drugo. Nekako. Mislila sam da postoji nešto specifično, autentično, ne znam, postoji neka vrsta muzike, neka mesta, neke stvari u kojima Pazarci uživaju, a da mi nismo... Pa ima dosta tih diskoteka i svega toga što je... Ali nekako... to ništa nije drugačije nego na drugim mestima, nema neke specifičnosti. Ne, nema nikakve specifičnosti, imamo i diskoteke i kafane i sve nekako kao i u svim ostalim mestima, tako da nije... Ne razlikujemo se tu mnogo od drugih mesta. Nekako sudbina umetnika koji dolaze iz manjih sredina jeste da u nekim kasnijim godinama nekako imaju potrebu da rade na tome da se razvijaju kulturni centri u sredinama iz kojih potiču. To su mnogi naši gosti rekli i sad ja negde mislim da to i tebe čeka. Možda je sada još rano, ali da verovatno postoji neka ideja koja bi išla u tom pravcu. Pa da, apsolutno. Mi nekako imamo možda sreću što u Novom Pazaru imamo to regionalno pozorište. Oni su relativno mladi. To je ansambl koji je napravljen pre, recimo, 10 godina, mislim 15 ili tako nešto. Oni su od prošle godine dobitnici Sterijine nagrade i Joakim Vujić i tako dalje i velikih nekih naših pozorišnih nagrada. Tako da se nekako tek sad pročulo za njih. Tako da bih svakako voleo da jednog dana možda odem dole i da zajedno sa njima uradim neku predstavu. Da nešto odigraš. Da se vratiš na početak. Jer tek sam sad video koliko je... Eto, kažem to, Beton Mahalu smo igrali 2015. godine, bila premijera dole u januaru. Mi smo sad u februaru 2020. igrali u Novom Pazaru, znači posle 7 godina i imao sam užasnu tremu. Mislim da nikad nisam imao za ovih 7 godina toliku tremu. Baš sam imao... Pa uvek je teško vratiti se u svoj grad. Da, tu je najteže. Ljudi te jako dobro poznaju, tu si odrastao, tu je najveći broj tvojih poznanika, prijatelja, drugara iz srednje škole, osnovne škole, puno rodbine i tako dalje. I onda pred njima je nekako dosta teško. Da. Dosta teško. I to verujem ti. Da. To ti verujem. Da. A Novi Pazar, tvoj rodni grad, i definitivno smo mu posvetili vreme. Da. Ali Beograd je postao tvoj drugi grad. Pa jeste, da. Čak i to u poslednje vreme stvarno sve ređe idem dole. I ako odem u Novi Pazar, to je samo na par dana da vidim malo svoje. Ili to da pobegnem na jezero, da malo odmorim od svega. Ali da, Beograd je, mislim, ne na žalost, nego na sreću, zbog posla i svih obaveza postao nekako moj drugi grad i već sam se navikao, tako da... A šta najviše voliš u Beogradu? Pa volim svašta. Prvo, recimo, kad sam tek upisao, znam da sam mnogo vremena provodio u pozorištu i gledao sam sve i svašta. Ja sam bukvalno 6 puta nedeljno sigurno išao u pozorište. Jer sam teo da vidim što više toga. Mi, nažalost, u Pazaru nismo imali toliko... To regionalno pozorište bi imalo par premijera godišnje i, recimo, imali smo 2-3 gostovanja i to je to. Tako da nisam imao prilike da mnogo gledam pozorišnih predstava. Tako da kad sam tek došao, nekako sam svo to slobodno vreme koristio da odem, da odgledam neku predstavu. Tako da mi je i dalje pozorište i bioskopi su mi uvek na prvom mestu. Uvek biram čudo. Da. Čudo kome se uvek vraća. Znam, pa da. Nekako ne dosadi mi
po ceo dan, kad imam probe u pozorištu po 5-6 sati, nije mi dovoljno pozorište, nego uveče odem da gledam predstavu. Tako je bilo na fakultetu, ono, od 8 ujutru smo na fakultetu do 6-7, pola 8 uveče i onda žurimo neku predstavu ili film. I stvarno mi toga nikad nije dosta. Pozorišta i filmova nikad dovoljno. A ostalo? Pa ostalo, da. Ostalo slobodno vreme. Volim da iskoristim. To me nekako ovo od ovog perioda korone, kad smo prestali da izlazimo i tako dalje, kad su nam zatvorili sve, nekako sam se navikao da budem u nekog u stanu od mojih prijatelja. Imam mali krug svojih kolega i prijatelja sa kojima dosta vremena provodim zajedno. I tako budem kod nekog u stanu, uz neki fudbal ili nešto šta god, sedimo, pričamo, razgovaramo, ali dobro, desi se povremeno i zaglavimo u bifeu i odemo nekad i u kafanu. Pa u tom bifeu, baš... u tom bifeu se dešavaju najvažnije stvari. Da nisi bio u bifeu, ne bi bilo žigosanje u reketu. Ne možeš obilaziti bife i ići odmah u stan. Jeste, slažem se, apsolutno. Da, ne u bifeu možeš... bude uvek zanimljivo. Tako ja nekako je. Volim da... I super mi je što to, imao sam sreću da u svim tim podelama imam neke mlade kolege i tako dalje, imam sa kim da sedem posle predstave da popijem piće. Naročito posle same od tih, recimo, skoro 80 puta koliko smo igrali, pa sigurno smo jedan 77-8 puta ostali u bife da popijemo piće, svi zajedno. Pa glumački život ima tu neku specifičnost, ima taj neki, prvo, sam posao koji radiš je igranje. Da, jesno. Igraš se, a onda nekako i ta, kako kažu, glumačko pleme. Ima neki svoj specifičan život i specifični ritam. Pa tako jeste, da iz toga se ne može izaći. Ne može se izaći, da. Ja znam da smo nekim drugim ljudima vrlo dosadni, jer mi ne, u društvu ne znamo ni o čemu drugom da pričamo, nego samo o našem poslu. Ali, eto, nekako... Ali imate sreće, vaš posao je zanimljiv. Ako ništa drugo, bar znate, možete da citirate, možete da govorite stihove, da. Možete razno razne zanimljive stvari da radite i da budete interesantni. Apsolutno. To je sad primenjivo. Sad zavisi kome je šta zanimljivo. Pa ali... dobro, ali je primenjivo u životu u raznim situacijama. Slažem se. Uvijek možemo da izvučemo nešto. Reci mi, imali kakvih planova novih za pozorište? Rekli smo novitete u pravcu serija, ali imali planova za pozorište? Pa ja sam od ove godine na paušalu u Beogradskom dramskom pozorištu. To je nešto što me stvarno posebno raduje, jer mislim da je trenutno tamo jako dobra atmosfera. Mislim da je tamo napravljen jedan poligon za mlade ljude da rade sa vrhunskim rediteljima, da rade neke dobre predstave, da probaju svoje mogućnosti. Tako da ove godine ćemo imati tri premijere u Beogradskom dramskom pozorištu. I zanimljivo mi je što radim sa dobrim rediteljima, zanimljivo mi je što su to podele gde su uglavnom mladi ljudi, moje kolege, malo mlađe ili starije. I to me stvarno baš nekako rade, baš jedva čekam to. Pa mi ćemo uživati, a mi ćemo gledati. Da, čekamo vas na premijerama. Naravno, odmah, u prvim redovima i posle u bife. Naravno, bez bifeja, ništa. Hvala ti mnogo. Hvala vam. Doviđenja, prijatno, još jedan put, gledajte nas.